put. Kako komentaričeš drugo snimanje spota? Drugo snimanje je malo skučeno, brate, nije onako široko kao u onoj garaži, ali bit će okej, samo evo da se... Znači bolje prvi spot. Pa meni prvi tebra, zato što ja volim taj gas, kapiraš, nije ovaj ja volim te ribe. Ajmo ples. Igraj! Brate, ja čekam njih, brate. Čekam nešto drugo. Izvini, koliko ti nisi gledao kengura? A ovu tebra nema na kapi, molim te tebra. Brate, koliko ima... Allah, molim, da nije gledao kengura. Sad snimam pač, aputno... To je to. Ja ću ovako. Ti stoj, tipa ti si tu, brate. A imamo jednu scenu kupa kada kako mu sipam u... Da! Aj molim te, ja taj... Em sam govno. Ajde, Kume, ti sipa, bre. Odavde negde. A ti, Dajmo! Sipe samo moje troze. Sve po njemu, nema komercija. Ajde! Gore ima pogled koji me motivira, ja što uspijem i zemam sve što može. Došao je, slavi me život u Kadar jebe! Daj opet, stani još jednom da polovim. da bi raspistila pamet. I sve to dugo traje. Spraviš ovom sam da ti obaraš. Živa vatra, večeras gori grad. U kubustu stupenje, padem rad. Možeš biti bolje, na tebe podsjećaš. Jedna čaša slujena, kudat za njim očima, gledam u očima, Ajde sa njom, samo nekako ćeš sa njom. Znači, završam s Miki i onda tad su ti u tom trenutku budi i ja ti onda samo kao pomažem ovo ono. Ja i ti samo udari, razumeš? Ja se okrećem, ja ću to već biti dužan, ti ne hvatiš za ruku i da nas sam... Koliko ti ovati ima, brate? Kengur, brate, kengur. Molim te, pogledaj večeras, molim te. Nema šanse, nikad. Molim te. Nikad u životu. Da, hoću. Ti nisi znala da me voliš, za tebe ljubav ne postoji. Ti ista si ko ranije, ne znam što mi je. Kazni me radi, ne znam, kada možeš biti bolje, ja vas želim tebe. Od subote sve do petka, od mene si izgubila za sve to minut čutanja. Mogli smo bez ljubljenja, ali ti si me ubila. Od mene si izgubila za sve to minut čutanja. Mogli smo bez ljubljenja, ali ti si me ubila. Ali tu ulaziš u kada? Mislim ono, kad uvodite ritam, ti kreni da ih snimaš, ulaziš u jednu drugu, nek se vidi. Ne, samo kad idete samo za sebe, hoće uporavati u sredati.
ja mislim da je okej, brate. To je to. Par sekundi. Sad mi neki treboj Nenci. Kad ste u kući. Mole, ja idem. Ja idem. Da nećeš imati problem s copyrightom, brate. Kako? Sa copyrightom da nećeš imati problem. Od ovoga, brate. Onak sam ništa, znaš ono kad ti ugasi. Kako je? Šta radi? Lomi ga sad ga lomi u kupovinu. Čekaj, koliko? Ne, znači kako si napravio, kao si napravio. Ćao! Ko da si ti plesao, čovječ. A? Ko da si ti plesao. Da, bukvalno tebe kiša. Kaj da kažeš, može? Sad ti krećemo. Da, ovo je bila vežba, brate. Mora. Tu si, ja gorim i hoću sve da slomim. Na podu, u sobi, gde su naši snovi. Za tebe ja sam zlo zbog mene, ti se opijaš u klubu noćas. Spraviš ovom stan da leti ova žila vatra do petka. Taj da mi to. Kakav si Drake? Drake, brate. Drake. Za sve to minut čutanja, mogli smo bez ljubljenja, ali ti si me ubila. Ti si me ubila, ti nisi znala da me volim. Sada leti ova žila vatra, večeras gori grad. U klubu smo stepeni, pada mrak. Ti si me ubila, ti si me ubila, ti si me ubila. Si pogledao u kameru? Ja sam vidio. Šta sad, ovo je šta sad, snimate neki drugi spot, šta? No još jedna pesma, ova druga što čuješ podljeni stav. Ideš ću pesmu ovo u isto vreme. Dobro. Pa to ne bi to Gledaj ću tebe kao si ti krio. Ajde. Jeste se držali za ruke kad slušali? Ja ću sad zoom na tvoju facu. Da, okej, ja ću okrenuti. Ti se okreneš. To radi. I on... Znači ovi da igra. Ajde. Kaj bi nam pokazao što možda pa bude terasu je voditi kako ste. Ajde. A zato... Jel sporo? Ne, dobro sam. Dobra je sjaka, ajde. I nećemo 3 puta. Ti su naši snovi, ja sam zbog mene, ti se opijaš. Možda mi uđeš u Koje pogledaš? Može. Ajde, ovo. Za sve to minut čutanja, mogli smo bez ljubljenja, ali ti si me ubila.